Ćaskala je sa Zoricom i Ninom. U dvorištu su ovog jutra razgovarala Jelena Pešić, Zorica Marković i Nina Babić. Ovom prilikom Zorica je pomenula Anabelu Atijas, a zatim su za drugarke nastavile sa pričom o njoj, Luni Đogani i Marku Miljkoviću. Znala je Luna da je njena majka imala problema. Što ti onda da pričaš o svojim problemima sa dečkom, a voli ga najviše na svetu? Trebalo je da mu kaže da je bila kod Gastuza i da tad nisu bili zajedno. Bojala se da će da ga izgubi. Ova žena Anabela sve vreme drvlji kamenje. Ja bih prvo sagledala sve, da li imam razloga da osudim sopstveno dete. I šta je generalno razlog da se ovaj čovjek toliko razapne osim toga ovde? Što se tiče tih para, rečeno je da su sedeli negde i da je Anabelin muž trebalo da odnese pare Nini. A rečeno je da je bio pijan, neko je ovde od njih to izgovorio i onda je Marko se u auto i odneo. Nedopustivo je što je on Marko to izgovorio za dete. Da li Marko Miljković laže Lunu? To mene zanima. Očigledno je da Luna ima emociju. Ja ne mislim da on manipuliše toliko, rekla je Zorica. Da manipulišu krevetu, to je bila priča i za Eda i Draganu i za Marka i Lunu, dodala je Nina. Ima pravo da se zaljubi u Marka. On nije oženjen, rekla je Markovićeva. Čekaj samo malo. Ako samo tvrdite da sam zaljubljena, pustite me da patim za njim i ne obraćajte mi se, rekla je Jelena. Gde god da sam ja sela, ona na Bela išla okolo i svima pričala istu priču. Gagi, Marko, Luna i tako krug. Drugo, primetila sam da igra i tekako. Ona je jako inteligentna žena. Spustila je loptu kad su raskinuli, sad opet ne priča sa njom kad su se pomirili. Luna dete čuva majku i oca, jer istina je negde tamo. I tekako ih štiti, nastavila je Zorica.